bivšem uspešnom košarkašu koji beži od prave ljubavi. Jovan. Život se menja kada mu brat ostavi ćerku na čuvanje. Zdravo, Saša. Znaš da sam povezala si ti taj Saša? Suočen sa izazovima roditeljstva. Ćao, Saša. Ćao, Upoznaće devojku koja će mu neplanirano promeniti ceo svet. Nisam ti ja Rockefeller. Vratite ovo. Pa je li to moj propali genije s loptom? Taj zna samo za loptu. Gledate prvog pomoćnika reprezentacije Srbije. Šta ja treba? Da zbog deteta koje nisam želeo ostavim svoj život i svoje snove po strani. Oj, si ti govno. Nisam ja govno. Romantična komedija Ivice Vidanovića. Momak i devojke. Od sada na Apolonu.